I 10 ljudi, evo nas ponovo na ovom kanalu i danas ćemo igrati Clash Royale. Sada ću izbaciti dva klipa, ne sada, nego ću sada snimim dva klipa. Prvi klip, to je ovaj klip, ćemo raditi ovaj Epic Challenge. A ne, on je tek kroz 28. Ok, boravite na to. Znači, radit ćemo Valkyrie mini challenge. Znači, jedna epizoda će biti za to, pa ću vidjeti da snimim nešto sa bratom. Joj, izvinite zbog ovoga. Znači, da izvijem mnogo iz grupe. Tako to radit ćemo Valkyrie mini challenge. Samo da mi pošaljem preko telefona, više ne šaljem, snimam. Tako da, hajmo onda da se joinujemo. Znači, dobijemo neke 3 Valkyrije, 5 Valkyrije, a ovdje 8 Valkyrija. Ne znam šta će mi to u životu, ali ono čisto onako, Bože vidi. Dobro, da se da niste vidjeli onu sliku. Malo čudno. Tako da ono, ajmo. Jao, pa ovo je draft. Oh my god. Ok ljudi, dobili smo draft. Dobili smo draft, tako da ono nisam imao pojma. Nadam se da će vam se ovo svidjeti. Bacimo na početku jednu vič. Da je odmah farbo. Sve troje. Bum. Onda sam ovo full ovaj tower, ali šta ima veze. Bacit ću im elektrovizor. Samo ih izzepa. Gdje? Kako meni smešan elektrovizor. Vrah. Daj jednom udari. To car. Idemo se furnace. Evo kanteruje. Inferna. Tako da. Dobro sam je bacio. Bum. Bum. Šta smo uradili? Mi smo imamo prvu pobedu. Znači da mu bacimo vič. Dobro, ne zanima se njega. On će 2 puta i šta je briga. Onako. Lik je slab. I naši tower. Još će da mu ode i mortar i sve ovo. Tako da ono, ajmo još jedan fullness. Čisto onako da možemo nečim da se odbranimo. Ok, ajmo sad neki push da napravimo. Opet ćemo baciti fullness. Možda i Teslu. Možda i Elektra. Vrati. Jedan poison. Čisto. Opet ćemo da mu bacimo furnace. Na ovog. Tako da ljudi, o tome vam pričam. Nekad je pametno bacati tako neke stvari, ali lik je glup što on sve meni to dao. Tako da mislim da ćemo ovaj challenge raditi malo više puta. Možda, dobro, mislim da će klip biti duži. A nećemo raditi više puta, tako da... Oj, pobjeda. Imamo već jednu pobjedu, good game. Još jednom, evo Akiša prvi, ako gledaš ovaj klip. Evo vidiš, ovdje u klanu nema više mjesta.
niko nije izlazi, vidiš. I ja sam, koliko vidiš, Elder. Vidiš, ja sam Elder. Tako da ono, ne mogu da te ubacim. Ono, ajmo 3 Valkirije. A ljudi, ovo je samo 3 pobjede. Onda ćemo igrati još, brate. Mislim da ću onda snimiti ovo 2 puta. Ako uspijem da pobedim. Tako da ono... Ali ne piše nikad draft. Što me čudi. Već ćemo da je pobedimo. I pois. Tako. Ja sam mislio da je FK. Dobro, izgleda lik neće da igra. Ili mu je loš net. Ne znam. Ako mu je loš net, to je dobro za nas. I ja, veliki kralj. Hvala ti na Ice Wizardu. Nam ti samo da ga uspori. I onda ćemo njemu da bacimo. I ja, koliko nas je on iskanterao. Dobro, mi imamo kanter za njega. Executionera. Ozak mi treba, mortar mi treba. Dobro. Sreknite bre. Dobro, za ovog me baš briga. Zato što nema neki veliki damage. Imamo sad minera tu. Jako bi bilo bolje da miner tanka, ajde. I neki kažu da je miner glup. Ali nije ljudi, to sigurno varati. Miner je predobra legendarna karta. Ne znam, za vas ili meni je tako. Pubre! Kakav si jebi moj viber. Mrzi mi kad bi tako stalo šalju poruke. Znači u sred klipa. I oni meni moraju da pošalju barem 100 poruka. Još to neke slike smiješne mi šalju. Još to neke normalne stvari. Znaš, u te grupe jednom nisu poslali neke normalne stvari. Tam inače drugi iz odeljenja. I zove se Luka. Tako da jedan veliki ne pozdrav za njega. Zašto mi šalje poruke u sred klipa. I to ko je Mortar kralj, brate. Poslovni. I ja. A gdje sam mu dao Eros? Evo imam poison sa tebe. Još ti da uhvati ovog majmuna. Ja ću samo da bacim ovdje i bacimo Inferna. Idemo sa minerom. Imamo jedan Dart Goblin. Ok, izgleda da ja ovdje kidam u ovom challenge-u. Ne znam što da kažem, ono, mislim da je ovo još jedna moja pobjeda. A me imam poison šale. Ajmo sad da se zezam malo. Samo da mu bacim moj svizak. Miner čak ovdje. Dart Goblin ovdje. On će stići. Stići će. Good game. Good luck. Ok, ljudi, neki su stvarno glupi, tako da ono, ne znam sad. Sad dobijemo 3 Valkirije. Ok, ajmo. Zamislite sad u ovom chestu u nagradi dobijemo, ako uopšte pobedimo, dobijemo legendar. Pa bi se ubio, brate. Pošto ja nemam još uvijek legendarnu kartu Arena, sam 8. Tako da ne znam šta. I jao, pa to mi reci. Ne mi daš da napravim neku pušaru. Daj mi Ice Wizard.
Pametan je za sve pare. I ode njemu toga. Uzeti. Ok, izvestim to profesionalno i samoopušteno. I ja moram da ubacim lighting. Pusti bre tower, uništit ćemo ga, ja to jako brzo. Tako. Pravo da vam kažem, čudi me što Valkyrija ima više healtha od Roll Gianta. To je malo glupo. Ajmo ja najtić. Ajmo mi onaj naš Bush, Ice Wizard i Lumberjack, Lumberjacka. I nema još ko da ih zaustavi, sem njega. Zapić. Ali nešto. 9 healthić. Bam. Ovo sam ga zabao. Ok, mislim da ovdje ako pobedimo svaka nam čast, zato što to će biti, ne znam tačno. Ajmo Lumberjacka, zato što on kida se tankere koje ne udaraju. Ovaj drugi likove. Možda mi zvuk bude malo loš, pa izvinite zbog toga. Ono meni je jako žao. Ili net će mi biti možda malo loš. Ne znam sad što da vam kažem. Ja mislim da nema šanse. Da baci bedo. Sad ću ga zepam. Bam. Jako to nije ništa pomoglo, ali ajde. Ajme jedan lighting za kraj. Bum, bum, bum. I da li ću mu ja to uzeti 3 krunice i da ga završim jednom za sada. Zamislite sad u mene pobedi sa 3 krune. Ajde, pustit ću ga da dobijem 3 krune. Sad jedan lighting, brate, šta je? I pobjeda. Good game, good luck. Ok. Gotovi smo već. Ja sam ga oduo. Sve sam oduo. 0 gubitaka. Ajmo mi da pokupim ovo. Ajme ovo lepo da slikamo i da pošaljemo nekom da vibere. Lepo mom drugu, tako da izvinite malo ako budete se čekati. Ok, rekao sam. Sad ne znam šta ću da mi kažem. Ok, definitivno neće biti legendarna. Ok, ljudi, ovaj challenge smo radili šale i čisto onako vas da zabavim. Pa ovo će trajati negde 5 sati. Pa ja ću, ako stignem, uspjeti da snimim još jedan klip ovo za Valkyriju, ali ako ne stignem, žao mi je, snimit ću nešto drugo. Da mi si nemam ništa isplanirano, ali volao bi ovo. Da radim zašto mogu da dobijem epic karte. A nadam se da je ovo draft. Challenge za upgrade complete. Dobro. Onda... Dobro, da ne piše da je draft, ali mislim da je ovo Valkyrija. Ne piše nigdje. Tako da ljudi, nadam se da se uživaju u ovom klipu. Ja kažem... Ok ljudi,
Poza Clash of Serbia, on je ko lider, tako da... Pade mi telefon, dobro. To je bilo to što se tiče ovog klipa, nadam se da ste uživali, ako jeste, ostavite like, share i sub. Do sljedećeg klipa, vidimo.